Стороне небесная, превышая небесных сил, нетварное сияние. Радуйся, невесто небесная, веков девичьих радостей. Pomaže Bog, poštovani gledalci, novo izdanje serijala Pravoslavlje danas i nova emisija. Na početku ove emisije pogledat ćemo prvo jedan uvodni spot. Evo, nakon ovog spota mogli ste i izvući zaključak uz ovu lepu muziku i ove kadrove koja će biti i naša tema. U prošloj emisiji imali ste priliku da čujete neka svedočanstva i izlaganje našeg gosta doktora Miroljuba Petrovića na temu kako i zašto je razoren grad Tir, a tema u ovoj emisiji, kao što rekoh, zaključili ste iz spota, je proročanstvo o Vavilonu. Biblijsko proročanstvo o razaranju drevnog Vavilona koji je bio neprijatelj Boga i drevnog Izraela. Pa, doktore, evo da krenemo redom. Prvo, hvala što ste se i ovaj put odazvali, naravno hvala i tebi, pobratime, što si sa nama, hvala i vama što ste uz nas. Vavilon je bio jedan od najpoznatijih gradova u istoriji. Najpre ga je gradio Nimrod, a kasnije je dostigao vrhunac slave u vreme cara onoga što mu teško izgovara ime, to je Navuhodonosor. Navuhodonosor. Pa, doktore, pitanje za vas, zašto se Biblija bavi gradom Vavilonom i šta je u Bibliji prorečeno za ovaj grad? Pa, grad Vavilon je interesantan za Bibliju zato što je koncept života i način života stanovnika grada Vavilona uvek bio nešto suprotno od onoga što je bilo vezano za Jerusalim. Tako da je Vavilon bio protiv teža Jerusalimu. I danas imamo, slobodno možemo da kažemo, novi Vavilon, pošto je taj drevni Vavilon zbrisan sa lica zemlje. Danas imamo novi Vavilon za kojeg teolozi smatraju da je to Rim, ali ono što je bilo vrlo interesantno tokom istorije u tom periodu pre Hrista jeste da je odmah tamo nakon potopa Vavilon postao centar nemorala. U Vavilonu je bio čovjek koji se zvao Nimrod. Njegovo ime samo ukazuje na pobunu protiv Boga, jer njegovo ime Nimrod, u našem današnjem prevodu Nevrod, hebrejski Nimrod, potiče od hebrejskog glagola što znači pobuniti se. To je glagol Limrod, pobuniti se, a Nimrod potiče od glagola Limrod i znači buduće vreme u množini. Ili, ako vam je lakše, izrod. Nimrod doslovno znači mi ćemo se pobuniti. Jer on je bio vođa pobunjenika protiv Boga, on je zidao tu Vavilonsku kulu i Bog se tada umešao na način da je razdelio jezike i taj pokušaj gradnje Vavilonske kule je propao. Međutim, Vavilon i dalje nastavio da bude centar okupljanja pobunjenika protiv Boga. Vavilon je poznat po svojoj misterijskoj religiji, religije punoj satanizma, i iz te vavilonske misterijske religije proističu sve današnje paganske religije, satanističke, okultističke, religije koje promovišu perverzije i nemoral, svake vrste. Tako da je Vavilon u Bibliji opisan i spominje se kao mesto najvećeg nemorala i pobune. I kada se na kraju istorije govori o tome da će se ljudi pobuniti protiv Boga, govori se o velikom Vavilonu. Planeta Zemlja će postati jedan veliki Vavilon, nažalost, gde će se ljudi na celoj planeti Zemlji ujediniti u pobuni protiv Boga i to će biti jedan veliki Vavilon za koji Bog kaže izađite iz njega narode moji u knjizi Otkrivenja u 14. poglavlju. I sada Vavilon je nastavio da bude centar, a onda je u vreme vavilonskog cara Navuhodonosora, čije ime se malo teže izgovara, to su bila takva egzotična imena u to vreme. Njegov otac se isto zvao, imao je specifično ime, zvao se Nabupolasar, isto jedno dugačko ime. I u vreme vavilonskog cara Navuhodonosora Vavilon je dostigao vrhunac svoje moći. To je bilo jedno zlatno carstvo, tako je opisano. I kada pročitamo istorijski izveštaj, možemo da vidimo da je taj grad zaista opisivan na neverovatan način. Poznati istoričar Herodot je pisao o Vavilonu da je imao prečnik 17 km, što je bilo zaista ogromno. 17 km, ako se to uporedi, na primjer, sa gradovima, Atina je tada imala prečnik 5 km. Ninevija, veliki grad, je imala prečnik 12 km. A Vavilon imao 17 km. I to ne da je imao prečnik 17 km, nego je bio opasan sa 3 sloja zidova. Svaki zid je bio toliko širok da su konjska kočija mogla da idu. Kroz Vavilon je prolazila reka Eufrat, tako da su imali izvor vode. I taj grad je izgledao neosvojivo. Evo na narednim 20 slajda možemo da vidimo kako je izgledao grad Vavilon u stara vremena. Evo možemo da vidimo, danas postoje u muzejima rekonstrukcije nekih delova, zideva Vavilona koji su arheolozi uspeli da nekako rekonstruišu. I grad Vavilon je zaista bio jedno čudo, simbol snage i moći. To je bio 6. odnosno 7. vek pre Hrista u vreme vavilonskog cara Navuhodonosora. I ljudi koji su dolazili u Vavilon bili su fascinirani Vavilonom. Način na koji su živjeli Vavilonjani je bio zaista više nego destruktivan. Svi oblici nemorala, kurvarstva, narkomanije, prostitucije, prinošenja dece na žrtvu paganskim bogovima. Kult plodnosti je bio izuzetno prisutan, svi oblici prostitucije. Vavilonski car Navuhodonosor je imao puno žena, a svojoj ženi Semiramidi, koja mu je bila glavna žena, je sazidao čuvene viseće vrtove, koji se smatraju jednom od svetskih čuda starog doba. I grad je bio zaista pravi grad sjaja, grad svetlosti, kao što danas postoje neki gradovi koji se zovu gradovi svetlosti. I onda kada je Vavilon bio na vrhuncu svoje moći, kada je izgledalo da mu niko ništa ne može, tada je ustao jedan prorok, jevrejski prorok Isaja, koji je izgovorio šokantne reči protiv Vavilona, reči koje mu je sam Gospod stavio u usta. I evo pogledat ćemo na sljedećem slajdu kako glasi to proročanstvo protiv Vavilona. Tekst kaže, Bog dakle govori, i Vavilon ukras carstvima i dika slavi Haldejskog. Ti Haldejci su živjeli u Vavilonu. Dakle, i dika slavi Haldejskog i bit će kao Sodom i Gomor kada ih je Bog zatre. Neće se u njemu živjeti, niti će se ko naseliti od kolena do kolena, niti će Arapin razapiti u njemu šatora, niti će pastiri počivati onuda, i dovikivaće se buljine u pustim kućama i zmajevi u dvorovima veselim. A doći će njegovo vreme i blizu je, i dani njegovi neće se protegnuti. Dakle, u vreme najveće moći Vavilona, kao u vreme najveće moći Tira, kao što smo govorili u prethodnoj emisiji, ustao je jedan biblijski prorok, sluga Gospodnji, koji je izgovorio reči i rekao da će Vavilon biti tako zbrisan da su njemu više nikada neće živjeti. Zaista jedno šokantno proročanstvo u ono vreme da su postali kladionice i da je izašao neki čovjek da kaže ovakve reči. Ja mislim da se niko ne bi na njega kladio. niko ne bi uzeo za ozbiljno to što je on rekao. Međutim, u ono vreme se znalo da je Izrael bio lokalitet vezan za Boga stvoritelja, da je Bog imao plan sa Izraelom, i Vavilonjani kada su čuli ovo upozorenje od proroka Isaja, odnosno od Gospoda preko proroka Isaja, oni se nisu mnogo obazirali, oni su nastavili da žive onako kako su živeli do tada. Hvala doktore, ponukali smo da vam postavim jedno pitanje. Kad ste pomenuli Semiramidine vrtove, rekli ste da je to jedno od svetskih čuda starog doba. Bilo je tu, čini mi se, 7 svetskih čuda starog doba, ti vrtovi, pa bio kolos Rodosa, pa je bio svetionik na Farosu, pa piramide u Gizi i ne mogu sad da se sjetim šta je živio. Koja je svrha bila građenja tih tako monumentalnih građevina i zašto su oni bili svetska čuda? Pa to je slično nešto onome što imamo danas. Mi danas imamo da ljudi žele da ostave za sobom mrtve spomenike. Dakle, ljudi za svoga života zidaju velike kule koje ničemu ne služe, tu niko ne živi. Ljudi troše novac na neke arhitektonske poduhvate. Kada umru, ljudi sebi prave velike grobnice. I ljudi vole za sobom da ostavljaju mrtve spomenike. Viseći vrtovi su mrtvi spomenici. Vladari u stara vremena za vreme svoga života su sebi zidali grobnice, jer kad umru oni su mislili, kad umrem ko zna koliko će, da će ljudi da brinu o meni i kako će biti sahranjen, i oni su sebi pravili mrtve spomenike u koje će oni biti sahranjeni. Tako su piramide u Egiptu, tako su u gradu Petri, imao sam priliku da vidim. To je zaista mizerno i odvratno, više tamo nikad ne bi otišao. To izgleda ovako, kad vi vidite one slike, mislite da je to neka arhitektura, međutim to je isto grad koji je uništen od strane Boga. Imamo danas isto, ljudi kad umru, njihovi spomenici su na groblju, one skupe, ogromne granitne ili mermerne ploče. Sa druge strane, biblijski koncept, pravoslavni koncept je koncept da su naši spomenici naša deca, naši prijatelji. Mi možemo i da ne budemo oženjeni, pa da imamo naše spomenike. To su ljudi koje smo mi, to su naša duhovna deca, ljudi kojima smo mi pomogli da duhovno prohodaju, da budu ljudi, da budu oni sa kojima će se Bog ponositi. Dakle, potpuno suprotno od koncepta Vavilona, od koncepta Tira, visećih vrtova, skupih i monumentalnih zgrada, koncept da su naši spomenici naši prijatelji, naša deca, naši dobri ljudi, naši slavni preci sa kojima se mi ponosimo. To je ono sa čime se mi ponosimo. I kako kaže u Svetome pismu Bog, jedni se hvale konjima, drugi se hvale kolima, a mi se hvalimo Gospodom Bogom našim, i zahvaljujući Gospodu mi uspevamo da stvaramo dobre ljude koji su naši najveći spomenici. Hvala doktore. Pobratim, naravno vraćamo se, imamo još 2-3 pitanja za vas, ali da nastavimo ono što smo počeli u prethodnoj emisiji, kada su u pitanju osobe za koje mnogi, pa i ja sam bio iznenađen kada sam saznao za to, to ne mogu da krijem, što je istina, o rimskim papama koji su svetitelji u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. U prošloj emisiji dotakli smo se svetog Lava Rimskog, ti si povrati mi rekao da ih ima 10-ak, pa hajde da se dotaknemo još nekih, i kako i zašto i kada se to desilo. Rekao si u vreme dok crkva nije bila, dok je hrišćanstvo bilo zajedno. Sve što je istina, to je Bogu ugodno djelo. Sve što nije istina, Gospodu je, to jest pred Gospodom je mrsko djelo, i Gospod želi da se to satare, ali da se mi pokažemo svojim djelima ko je za njega, a ko je za onoga otpadnika Antihrista. Dakle, upravo prepoznao sam zaista Božju volju da i ovu temu, a umeđu vremenu, da sad ne gubimo vrijeme da obrazlažem kako i zašto, dobio sam i dodatnu potrebu, inspiraciju da rasvijetlimo o čemu se radi, jer evo vidite, moj povratim Đorđe u ovoj emisiji je sa mnom već 4. godina, i mnogi drugi, neću reći sveštenici, oni znaju, ali mnogi drugi pravoslavni nisu upućeni, i za njih je čudo kako to Srpska pravoslavna crkva slavi rimske episkope, to je pape, kada smo u ljutome boju religijski i vjerski već 1000 godina skoro. je pitanje, istina je jednostavna. Treba samo uputiti se i znati o čemu se radi. Radi se o tome da je pravoslavna crkva Hristova 10 vijekova, skoro 11 vijekova, bila jedna te ista, nikakvih cijepanja na hrišćanske sekte. Da li je to bila pravoslavna crkva ili je to bila hrišćanska crkva? To je jedina Hristova pravoslavna crkva i danas mi nju imamo u vjerovanju, kažemo, u jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu i uvijek je ta crkva jedna. Ali mi do prije 1000 godina, do strašne šizme, 1054. tačno godine, nismo imali episkopa rimskog koji bi bio jeretik, koji nije bio pravoslavan. I evo, vidjet ćemo kroz ovaj jedan elaborat, kroz ovu vjeronaučnu studiju malu, vidjet ćemo kako se to odvijalo u prvi 10 vijekova. Ja upravo koristim spisak žitija svetih iz Ohridskog prologa vladike Nikolaja Velimirovića, a tako u svim žitijama pravoslavne crkve, naravno, pošto je episkop naš vladika tadašnji Nikolaj, sada sveti Nikolaj Ohridski, Žički, Glelički, Srpski, Zlatov, Srpski, kao ga ko zove od nas, daje mu te epitete koje je zaista zaslužio, ali znači radi se o svetom vladiki Nikolaju. U njegovom Ohridskom prologu, iz njega sam se ja potrudio i papričio i sakupio i našao da imamo 10 episkopa rimskih, to je papa, koji su pravoslavni svetitelji i otprilike vidjet ćemo ovdje njihovo svetiteljstvo, proizvodnja svetitelja u rimskoj pravoslavnoj episkopiji negde do 7. vijeka imamo podatke. Pa kao da je neko zatišje nastalo nekoliko vijeka i onda odcepljenje. Da li se zna kako rimokatolička crkva reaguje na to da su njihovi poglavari svetitelji srpske pravoslavnice? Pa koliko ja znam, ja se ne bavim njihovom jeresi, jer to nije nauka nego jeres, koliko znam da oni nisu njih izbrisali iz diptika svojih svetih, nego su dalje posle nastavili da oni kanonizuju svetitelje mimo Božije potvrde. Svi posle, zato je sveti Nikolaj, vraćamo se na misao, rekao, zapad već 1000 godina ne proizvodi svetitelje. Zašto? Zato što je otpao od Hrista, što je postao jeres. Posle toga oni proizvode svetitelje. Na papiru, svetog Alozija. Oni su i svetoga Alozija Stepinca proglasili, to je zločinca za svetitelja, oni su proglasili, nećemo sada da ulazimo ni u kakve rasprave, niti mržnje, ne da obogno, samo istorijske činjenice, oni su u svetitelja proizveli i svetog Josipa radnika, to onoga koga otac Jojl kaže da mu ne pominjem ime, da mi se ne štuca, a žena mu bila Jovanka. Eto i to je. Da se ne zna ko je. Ja. To je šala na duhovit oca Jojla način. Dakle, ajmo ovako, ja sam krenuo onako kako su složeni po opisu svetih na kraju knjige Ohridski prolog svetog vladike Nikolaja i oni su tu složeni po abecednom redu, zato je prvi ovdje sveti Agapit, ono se tamo ide po da Agapit, pa onda kaže sveti Agapit, papa rimski, 17. aprila, da to podvučemo, to je bio jedini kalendar i do jučer se kaže do 1920 neke kad je vladika Nikolaj završio rukopis Ohridskog prologa, nije trebalo uzaradi pisati, evo sad nažalost moram, iako sam ja to protiv, ja sam u mojoj studiji napisao da ko je i otkada uveo rimokatoličke datume da stoje u našem kalendaru, ja lično sam protiv toga i ja bi to isključio. I to stoje prvi u prvom stupcu, a u drugom, kao maltene uzagradi, stoje i danas se piše prvo, na primjer, 30. april, a to je 17. april. Ja pišem onako obrnuto od ovoga, a to je ispravno i po Bogu i kako je sveti Nikolaj pisao, to je 17. april, a uzagradi 30. april. Toga datuma crkva sveta pravoslavna molitveno slavi i pominje svetog Agapita, papu rimskoga, koji je u vrijeme cara Justinijana u Carigradu odvraćao od pohoda protiv Gota. Usput je on, već svetitelj živi u Tiru, kao čovjek iscelio slepog i nemog čovjeka. A u Carigradu je pomagao da se utvrdi pravoslavlje. Iskončao 536. godine, dakle u 6. vijeku, dakle, to su bili pravi episkopi pravoslavni koji se borili i krv prolivali za utvrđivanje pravoslavlja. I evo za ovaj početak ovog pitanja i odgovor ove emisije prepustaću riječ doktoru Miroljubu Petroviću, a znam gdje sam stao pa ću nastaviti, a to znači koja tragedija da se ovakvi svetitelji na prijestolu rimskom su krv prolivali i dokazali šta je sveto pravoslavlje. Da se 1000 godina poslije Hrista, to jest koju 100 godina poslije njih, sve to baci niz vodu i da se osnuje jeres koja nije crkva u Vatikanu, nego je jeres koja nije pravoslavlje, nego je nažalost učenje koje je direktno u sukobu sa pravoslavljem. I šta stvaramo? Stvaraju Vatikan država. Hvala, povratimo. Evo, čuli ste, dragi gledalci, čućemo još za neke, pretpostavljam i za sve, ako stignemo. Vratit ćemo se naravno u ovom proročanstvu o gradu Vavilonu. Pa evo, doktore, za vas pitanje. Proročanstvo o Vavilonu, da li se ispunilo u potpunosti ili delimično? Pa kao što smo vidjeli, Bog preko proroka Isaje kaže da će Vavilon biti izbrisan sa lica zemlje i da se tu više nikada neće živjeti. Zaista, jedno nevjerovatno proročanstvo. Šta se desilo u istoriji? U istoriji se desilo da su 538. godine Persijanci i Miđani opkolili su grad Tir pod komandom perskog cara Kira. Oni su opkolili grad Vavilon i napravili su strategiju da ga zauzmu na jedan poseban način. Stanovnici grada Tira su mislili da su oni neosvojivi, da je grad njihov neosvojiv. I za vreme jedne proslave, dok su oni jeli i pili, perski car, oni uopšte nisu obraćali pažnju na perskog cara, jer ovaj nije imao načina kako da zauzme grad. Oni su smatrali, perski car je skrenuo tok reke Eufrat, evo kao što možemo da vidimo na sljedećoj slici, skrenuo je tok reke Eufrat i ispod zidina grada Persijanci i Miđani su ušli i zauzeli Vavilon bez borbe. I grad Vavilon je pao u ruke Persijanaca. Međutim, biblijsko proročanstvo kaže da će Vavilon biti razoren, da se tu više neće živjeti. Istorija beleži da su se desile 3 velike pobune u Vavilonu. Vavilonjani su se digli na ustanak protiv Persijanaca. Prve 2 pobune su bile u krvi ugušene, međutim, u 3. pobuni Vavilonjani su uspeli da istisnu Persijance iz svog grada, iz grada Vavilona, i borbe su se nastavile, međutim, Vavilon je bio neosvojiv. Car persijski Kir je umro i nije uspio da zauzme Vavilon. Došao je car Kserks i stanje se i dalje zaoštravalo, ali Vavilon je bio neosvojiv. I onda se desilo nešto vrlo, vrlo zanimljivo i slobodno mogu da kažem odvratno i ružno, ali eto, treba da spomenemo da bismo videli kakav je mentalitet bio stanovnika grada Vavilona. Stanovnici grada Vavilona su doneli odluku, pošto su imali ratna dejstva i bilo je oskudice u hrani, nisu mogli da izlaze van grada. Oni su doneli odluku da sve one u Vavilonu koji ne mogu da nose pušku, pobiju. Znači žene, decu, starce, da sve pobiju. Svaki borac je imao pravo da zadrži jednu ženu, oni su imali poviše žena, dakle mogo je da zadrži jednu ženu koja mu je bila najomiljenija i mogo je da zadrži po jednog roba, znači jednog slugu. Svi ostali su bili pobijeni, i deca, i starci, i žene, svi. Iz ovoga se vidi mentalitet. Pa razlog tome što je... Zato što je bila oskudica u hrani. Da bi imali hrane, da bi sačuvali hrane, da bi mogli da odole napadima Persijanaca, oni su doneli odluku da pobiju sve one koji jedu, a ne mogu da doprinesu... Kako se kanibalizam nije javio? Ja ne znam kako se nije javio kanibalizam, oni su imali neki... Nisu kanibalizam primjenjivali svi satanisti tokom istorije. Neki su primjenjivali jednu vrstu satanizma, drugi neku drugu. Evo, ovi su Vavilonjani primjenjivali ovo što su primjenjivali. Dakle, oni su odlučili da pobiju sve stanovnike grada Vavilona i tako su Vavilonjani nastavili da pruže otpor Persijancima. Izgledalo je da grad Vavilon ne može da bude osvojen, a onda je pred persijskog cara Kserksa došao jedan persijski princ, zvao se Zopire, bio je od sečenog nosa i ušiju i sav izranjavan po telu, i kada ga je persijski car vidio, on je rekao: Zopire, šta se to desilo s tobom? Ovi njegovi savjetnici su mu rekli šta se desilo. Zopire sam sebi odsekao nos, uši, izranjavao se po telu, i Zopire je persijskom caru rekao za svoj plan da će se predati Vavilonjanima i da će reći da su mu to njegova braća Persijanci učinili, da su ga tako izranjavali, iskažnjavali, da on hoće da pređe na stranu Persijanaca. I car Kserks se sa tim složio. Zopire je ušao u Vavilon, predao se, Vavilonje mu nisu verili u početku. Međutim, Zopire je noću izlazio sa manjim grupicama Vavilonjana i ubijao je svoju braću Persijanci. I za kratko vreme je stekao veliki ugled i veliko poverenje među Persijancima. Ubio je jako puno svoje braće Persijanaca. I kada je stekao tako veliko poverenje u Vavilonu, jedne noći otvorio je kapije grada Vavilona i Vavilonjani su uleteli i Persijanci su uleteli u grad Vavilon, i Vavilon je doživio teško razaranje. Vavilon je bio razoren do temelja, zaista bio je uništen upravo onako kako je zapisalo biblijsko proročanstvo. Vavilon je bio razoren do temelja, tako da tu više nije moglo da se živi, i desilo se upravo ono što je Biblija prorekla. Međutim, kada je Persijsko carstvo propalo, kada je Aleksandar Makedonski došao i zauzeo Persiju, on je čuo za veliku slavu i za istoriju grada Vavilona, i Aleksandar Makedonski je došao u Vavilon i želeo je da sazida Vavilon. On je bio u naponu snage, 30 godina, nikomu ništa nije mogao, sebe smatrao božanstvom, i Aleksandar Makedonski je krenuo da zida grad Vavilon. Međutim, biblijsko proročanstvo je reklo da Vavilon nikada neće biti sazidan i da u njemu više niko nikada neće živjeti. I šta se desilo? Opet, da su tada bile kao danas kladionice, pa da ljudi se klade da li će Aleksandar sazidati Vavilon ili neće, svi bi se kladili na Aleksandra. Međutim, desilo se da Aleksandar Makedonski umro u Vavilonu, nikada ne sazidavši ga. Aleksandar Makedonski je završio svoj život u Vavilonu. Mnogi ne znaju da je on eto završio svoj život zato što je digao svoju ruku protiv Boga i želeo da dokaže da je on veći od Boga stvoritelja i da on može da prkosi Bogu, i tako je grad Vavilon završio i bio je zbrisan sa lica zemlje, da se u njemu ne živi. Arapi danas zaobilaze grad Vavilon i kažu to je prokleto mesto, i zaobilaze ga u velikom luku. Danas je Vavilon pustinja, još vire neki patrnci od tog čuvenog grada, ali taj grad je razoren i traga nema, zaobilaze se. I evo, ovo je prilika za ateiste. Bog je rekao, tu više niko neće živjeti. Što ateisti ne odu pa ne naprave grad Vavilon? Ne skupe novac pa da ne ga sazidaju, ako smeju. U samom slučaju, ateisti i satanisti jako dobro znaju biblijsko proročanstvo i oni znaju gde smeju da se zaleću, gde ne smeju. Oni smeju na slabe i nejake da se zaleću, na Boga ne smeju, naravno. Tako da ruševina grada Vavilona i pustinja da nekada je bio grad Vavilon i grad Tir su veliko svedočanstvo svakome onome koji ima glavu da misli da ono što Bog obeća da ispuni, da će se ispuniti. Hvala, doktore. Evo, moram samo da dodam, ako mi bude dopušteno, da citiramo našeg i moga dragog svetitelja Lovčarskog, koji kaže: krivu kletvu nadom ne ponesi, jer je muka s Bogom ratovati. Ko sa Bogom zarati, unaprijed je rat izgubio. Ja to često ponavljam. Silni car Aleksandar je zarekao se da će izgraditi Vavilon, a šta se događa? Ostavi kosti, a ne sagradi ga, jer piše: i dani njegovi neće se protegnuti. Znači, ako sam ja, Gospod, govori Gospod na vojskama, rekao da je tu tačka, da je tu kraj, Evo, doktor, odlično daje izazov svima nevjernicima, neznaborcima i revcima. Hajde, imate tolika bogatstva, izvolite, sagradite grad, podignite, obnovite, restaurirajte Vavilon. Nikada. Hvala na ovoj sugestiji, jeste na mestu, ali evo, primičemo se polako kraju. Doktore, za vas za kraj još jedno pitanje. Ako postoji neka simbolika koja je važna u ovom uništenju Vavilona za nas, šta nam ta simbolika govori? Govori da ispunjenje onog proročanstva, to je bio istorijski grad Vavilon. Međutim, Biblija govori o tome da će na kraju istorije planeta Zemlja postati veliki Vavilon, da će taj veliki Vavilon biti i razoren, i Bog u Bibliji kaže u knjizi Otkrivenje: izađite iz Vavilona, narode moj, izađite iz tog nemorala. Tako da mi treba da izađemo iz ovoga sveta svojim karakterom, treba da uđemo u svet misijom, da ljudima pomognemo i da ih pozovemo da se izvuku iz Vavilona, ali uništenje grada Vavilona je tip ili simbol velikog uništenja velikog Vavilona koje će se desiti u budućnosti, u skoroj budućnosti, jer vidimo da mentalitet i stil života drevnog Vavilona je stil života kojim živi savremeni čovjek. Hvala doktore, hvala pobratimu Stojanu, izvolite. Đorđe, ostao sam dužan, pa pošto sad nema više vremena, prećemo ako Bog da u sljedećoj emisiji, nego s početka emisije sam ostao dužan onima koji vole da spočitavaju, ostao sam nedorečen kad sam rekao da, odgovarajući na tvoje pitanje, za crkvu Hristovu pravoslavu, kad sam rekao da nije tada bilo jeresi i sektašenja, nisam se to rekao, ne da nije njih bilo, jer da ih nije bilo ne bismo imali 7 vaseljenskih sabora, ali jesu bile kao struje te jeresi, prva Arijeva jeres, velika Nestorijeva i ostale, ali nije bilo odvajanja i cijepanja crkve Hristove pravoslavne. Ona će tek nastati, veliko cijepanje sa šizmom 1054. kada rimska crkva otpadne i prestane biti crkva. Hvala, pričali smo na ovu temu u nekim od narednih emisija sa sveštenicima visoko rangiranim. Bilo mi je čudno pa sam postavio to pitanje i dobili ste i vi, a i ja, odgovor zašto je posljednji vaseljenski sabor održan kada ne mogu više ne se sjetim, ali bilo je jako, jako davno. Da li ima potrebe ili nema potrebe za novim saborom, o tom potom. Beše ovo još jedna emisija serijala Pravoslavlje danas. Dragi gledalci, hvala što ste bili uz nas. Naravno, budite i dalje uz nas. Zahvaljujem se i našem gostu, doktoru Miroljubu Petroviću. Hvala, doktore. Zahvaljujem se i pobratimu Stojanu Mandiću. Hvala, pobratime, na učešću i u ovoj emisiji. Vama još jednom hvala, dragi gledalci. Naravno, budite i dalje uz vašu Duga Sat televiziju. Gledali se u zdravlju i s Bogom. Небесных сил, недвойное сил.